the mug and boom. We's the mug and boom. I's the mug and boom. Poštovani gledaoci, dobro vam veče. Dobrodošli u prvo izdanje emisije You Interview u 2024. godini. Kao što ste već i navikli svih ovih prethodnih godina, sa vama i za vas pripremamo i donosimo lepe, dobre i kvalitetne priče, pre svega skoncentrisane i u oblasti kulture, umetnosti i edukacije. Tako je naravno i ovoga puta i kvalitetnom pričom počinjemo i 2024. godinu. Večeras govorimo o umetnosti, o muzici, o džezu, ali na jedan vrlo poseban način i čast mi je da vam kažem da mi u našem gradu, u gradu Nišu, imamo mlade, kvalitetne ljude koji se džez muzikom bave kvalitetno i vrlo smelo. Dakle, činjenica je da džez nije mnogo zastupljena muzika, nije popularna u onom standardnom smislu i kroz onu reč na koju smo mi navikli da jeste popularna muzika, nije šablonska i nije nešto što je u većinskom delu zastupljeno među najširim auditorijumom. Sa druge strane, to je muzika koja sama po sebi, po definiciji i po tome na koji način je stvarana i od čega se sastoji, sadrži, pa reklo bi se, onaj najveći ili najviši muzički kvalitet. Nešto što je nastalo u prethodnoj godini, ali je možda neke aranžmane i svoju muziku stvaralo i u prethodnom periodu, je bend pod nazivom Falco Spirit. Takođe, album koji je nastao, Traveling Lights, je muzika koja možda nije za svakog u tom osnovnom smislu, ali činjenica je ukoliko budete čuli, a većina vas možda i jeste, jer je promocija bila nedavno i o svemu tome ćemo mi večeras govoriti u našoj emisiji, sigurna sam da će vas osvojiti ili da vas je već pridobila na prvu. Moj večerašnji gost je jedan od članova tog benda, gospodin Filip Stipsić, takođe je momak koji je, pa rekla bih, jedan od retkih, ako ne i jedini u gradu Nišu, koji je diplomirani džez saksofonista i neko ko i saksofon i džez voli i poznaje jako dobro. Gospodine Stipsiću, dobroveče i dobro mi došli. Dobroveče i hvala na pozivu. Hvala vama na vremenu koje ste izdvojili za našu emisiju i lepu misiju koju imamo i dužnost prema gledaocima Bela Mi televizije da ih uvek oplemenimo nečim novim, kvalitetnim, dobrim. Ja rekoh u najavi puno toga, džez muzika u kojoj su se pronašli mladi ljudi. I što je ovako za svaku pohvalu, da to pre svega radite i vrlo stručno, vrlo posvećeno i vrlo kvalitetno. Pa hajde da krenemo priču od toga, otkud baš džez? Pa džez je kod mene neka vrsta kulture. Džez se kod mene slušao od malih nogu, tako su me roditelji učili, tako me rodbina učila i ja sam na tome odrasao i otud džez i otud ta ljubav prema džezu. Ljubav prema džezu, a onda ste verovatno vremenom kako ste stasavali, odrastali, birali instrument i evo, ako nisam pogrešila, vi ste trenutno u gradu Nišu jedini diplomirani džez saksofonista, je li tako? Tako je. Instrument sam birao zapravo dok sam bio mala beba. Za to je kriv Jonathan Butler. Sa njim je svirao Kirk Wallum i to je prvi saksofonista koji sam čuo i zvuk saksofona mi je ostao negde u sećanju, u pamćenju, u glavi i otud i saksofon. Otud i saksofon kao instrument i da, za sada sam eto jedini diplomirani džez saksofonista. Pa kakav je osjećaj? Kakav je osjećaj s obzirom na to da ste mlad čovek? A danas je popularna muzika ili ta koja je u najvećoj meri osvojila tržište ipak nešto drugo. Kakav je osjećaj biti jedinstven u tom smislu, a nešto raditi vrlo posvećeno i kvalitetno? Pa
Teško je. Veoma je teško, ali zato što je teško, zato je i lepo. Zato što se u jednu ruku borimo da promovišemo džez kulturu, da upoznamo ljude sa time šta je džez i da kažem da im stavimo do znanja. Ni da im stavimo do znanja, nego da im kažemo da postoji još neka vrsta muzike osim onog što je kič i šund, što se danas promoviše. Da, ono što je najzastupljenije, dakle u 21. veku kada je zaista kroz tehnologiju i tehnološki razvoj sve postalo dostupno od autotuna preko različite elektronike koja naravno se koristi u dobre svrhe, dakle ona i služi muzici i umetnosti, ali se vrlo često i zloupotrebljava na onaj način da iako neko možda ne zna da peva ili ne zna da svira, sve će to nadomestiti elektronika, kompjuteri, to danas također može, ali to ovdje nije slučaj, već je, kako sam rekla malo čas, Falco Spirit okupio vrlo kvalitetne i stručne mlade ljude. Falco Spirit je, evo, ajde da počnemo od samog početka. Nastao 2021. godine, reći ćemo početkom. Svoj prvi koncert imao, tada je bila ona korona i sve je bilo pod restrikcijom. Prvi koncert smo imali na Nišvilu, on je bio, ako se ja ne varam, ne avgusta, nego negde septembra. Tad je bio prvi koncert Falco Spirita. Od tada se postava cela promenila i sada je to skroz druga postava sa sličnim aranžmanima kao i prethodne kompozicije koje smo svirali, ali sa malim dodacima, to je ono što je svako od nas dodao pomalo, pa smo sklopili u jedno. Pa da, ja sam vas i razumjela kad smo razgovarali pre nego što ćemo ući u studio da jeste nešto nastajalo 21. ali u stvari da je prošle godine 2023. nekako formiran i bend i kliknuli ste onako svi zajedno, jel tako? Tako je, ja volim da kažem da smo nastali 2023. E sad, koliko članova zapravo ima Falco Spirit i koji su to instrumenti? U bendu je 5 članova, ja sam kompozitor i osnivač benda. Imamo za bubnjevima Mateju Jezdića, Ivan Stanojević bas gitara, Jovan Rajković gitara i Mateja Stošić klavir. Dakle, imate zastupljeno je sve zapravo, imate različite instrumente, a u stvari za džez kompoziciju je u suštini sve to i potrebno. I pretpostavljam, kažete, vi ste kompozitor, pretpostavljam i aranžer, ali oko svega toga dogovarate svi zajedno, jel? Kako to izgleda? Ja donesem tu glavnu temu, glavnu kompoziciju, da kažem, i onda radimo svi zajedno aranžmane, jer ja smatram da je muzika društvena stvar i da svi trebamo da damo svoj doprinos toj pesmi kako bi ona bila bolja. I onda svi zajedno radimo aranžmane na tu temu na koju imamo. I tako su nastale zapravo sve ove pesme su tako nastale i svi aranžmani su tako nastali. Koliko pesama ima sad? Traveling Lights je album koji je već počeo da živi svoj život, jel tako? Promocija je bila krajem prošle godine. 3. jula je izašao album i do sada smo slušani u 13 zemalja. Puštamo se redovno u Tokiju, u Njujorku, skoro smo bili na radiju u Maroku. I album sadrži 6 kompozicija, a uz tih 6 kompozicija spremamo i novih 6 koji će biti za drugi album. I to je sve funk, jel tako? To je fuzija džeza i funka. Ima tu malo i latino ritmova, ima tu i nekih malo pop deonica, ima one koje su malo free džez, ali nisu toliko. Ali da kažem, džez funk je glavni žanr. Filipe, koliko je teško danas za jednog mladog čoveka u 21. veku da komponuje ozbiljne kompozicije, pre svega u okvirima džeza, a imali smo priliku i da čujemo i da vidimo, dolazi do publike, da se publici to sviđa, dakle da ih kupite onim što smislite? Pa ja volim less is more. I volim da imam i one komplikovane teme, ali prvi album generalno sadrži neke laganije teme koje su slušljive i mislim da je to ključ svega, da
da ne komplikujemo mnogo o muzici i u muzici, jer je jednostavna i veoma moćna kad je ono najjednostavnija. Tako da, da sam se držao toga u ovom prvom albumu, gde imamo, ajde da kažemo, te jednostavne melodije, ali imamo dobar groove i dobru energiju, što ja mislim da je bitno preneti na, na publiku. Okupio se tim kvalitetnih i posvećenih mladih ljudi, ali ja bih rekla i hrabrih, jer danas u 21. veku baviti se džez muzikom, ne mogu da kažem da nije lako, lako je za stručnjaka, koje je to jedna svojevrsna igra i zabava, pretpostavljam da dok stvarate da se i zabavljate, ali sa druge strane prosto tržište je takvo da smo naviknuti, plasira nam se nešto drugo i rekla bih da je to bio vrlo hrabar potez koji se pokazao kao jako dobar potez. Pa, pazite, ja mislim da je hrabro danas baviti se muzikom uopšte. Tako da baviti se određenom granom, odnosno džezom, je, ja mislim, još hrabrije. I nekako morate da se borite kroz sve to. Ja mislim da je moj put muzika i ja ću da se borim svim svojim poslednjim atomom snage, ću se boriti da, da izađe to kako treba i u Srbiji i u svete. Nekako cilj mi je da mogu da sviram festivale, da mogu da sviram klubove koji su opet jazz klubovi u svetu. Tako da, eto, idem ka tom cilju i neću da stanem, jer je to moj poziv i želeo bi da tako i bude. I verovatno se pretvara vremenom u ljubav, dakle kad se nešto radi posvećeno i sa puno energije, to daje rezultate, a onda vremenom prerasta i u ljubav, odnosno u nešto što je čovjeku jako važno. Pa pre svega mora da bude ljubav da bi, i da bi bilo rezultata i da bi se došlo do nečega. U Vinil kafeu je bila promocija, jel tako? Kako je to proteklo? Tako je, bilo je prepuno, svi smo bili veseli na smeni, imali smo kratak intervju. I posle toga smo se družili, slušali muziku, prodavali diskove i ja sam veoma zadovoljan kako smo sve to organizovali i energijom koja je tog dana bila u Vinil kafeu. Je li ima i mlađih i starijih među publikom pre svega? Da, da, da. Bilo je baš ono od ne znam, od 20 do 40, ajde, 40 plus. Postoji li negde i onaj edukativan moment, s obzirom na to da ste vi mladi ljudi, pa ona neka poruka koju nosite, jer odrasli ljudi, 40 plus pa i stariji, već znaju i šta je kvalitetna muzika i šta je dobar džez, posebno oni posvećeni koji znaju namenski na šta će otići, gde će doći ili šta će pustiti od muzike da slušaju. Ali kakav je odnos sa mladim ljudima? Redko ko, malo je onih koji žele da se upuste u nešto novo, lakše im je da je to pop rock muzika, a opet ako hoće da uđu u džez, treba im malo više razumevanja i malo više slušanja muzike da bi znali o čemu se radi i šta sve ti možeš da kažeš kroz eto jednu kompoziciju. Tako da uvek imamo i edukativne momente, imali smo neke mlade ljude koji su pitali kako da uradimo mi nešto svoje, šta nam predlažete i te takve stvari. Tako da ima edukativnih momenta. Bilo ih je dosta do sada. Pa jel hrabrite mlade ljude ovako, dajete im podršku da pokrenu nešto i da se oni negde oprobaju pa kako bude? Naravno, uvek ćemo ohrabrivati, uvek ohrabrujemo mlade ljude, jer scena treba da postoji. Mladi bendovi treba da izlaze iz ovog grada i ja sam pre uvek za autorsku muziku nego za cover muziku, s tim što je to, ajde, ako uzmemo džez, imamo te džez standarde kroz koje se krećemo, kroz koje vežbamo ujedno, koji, pa evo, ja ću da kažem za sebe, barem meni, evo, do sad nikad nisu bili dosadni, jer uvek nešto novo možeš da kažeš dok ih sviraš. To je za mene i poenta džez muzike. Kad sviraš to što sviraš to veče na koncertu, nikad nije isto. Jednostavno, to je taj trenutak koji te ponese.
I koliko je zapravo negde teško ili kreativno i zanimljivo stvarati autorske stvari, s obzirom na to da je džez muzika možda za laike, naravno, odmah da se ogradim, ali muzika u čijim aranžmanima, recimo, volimo da čujemo popularnu muziku, dakle, većina nas voli i poznate rock'n'roll stvari ili pop muziku da čuje kroz džez obradu. Pa koliko je zapravo lepo stvoriti nešto originalno? Pa, znate kako, ja mislim da je najlepše kada imate nešto vaše, originalno. Opet, možete vi da provučete neku poznatu temu kroz to, ali kada znate da ste vi sami stvorili i kreirali, ajde, celu kompoziciju, to je osjećaj, eto, za divljenje. Sigurno je jako lep i prijatan osjećaj. Koliko su dugo nastajale kompozicije? 3 meseca. Samo? Samo. Dobro, sa aranžmanima koji su već neki postojali, jel' tako? Ili... Prvobitni aranžmani su nastajali 3 meseca. I onda je ovo spremanje, do spremanja za snimanje je bilo isto 3 meseca i snimanje 3 meseca. I kako to izgleda, dakle, kad vi napravite neku kompoziciju, kada iskomponujete i ako, recimo, zamislimo onaj moment da se vama sviđa, da ste zadovoljni i da sad to treba podeliti sa kolegama iz benda i da se to proba, recimo, u studiju da se svira. Kako to izgleda? Pa, evo jednog primjera. Peta kompozicija na albumu je Digital Numbers. Svirali smo je, odsvirali, solo klavijature. Nismo hteli da ostane klasičan klavir solo, nego smo uhvatili boju neko, ajde da promenimo boju klavira. I prva boja koju smo stisnuli je bio neki klavir, ne znam kako se zove, nije Rhodes, nije Hammond, ali je neki nešto između električne gitare i bas gitare, neka frekvencija, meni nepoznata. I samo smo rekli svi, to je to. Klavirista se malo nije slagao na početku, ali je na kraju zavolao taj solo najviše. I dan danas najviše voli tu kompoziciju i kad dočeka taj solo, to mu je omiljeni solo da odsvira. Tako da to je neko nastajanje, to kako smo mi stvarali. Naš. Kako ste stvarali, odnosno kako nastaju sa čitavim bendom. Ja pretpostavljam da ga stvarate i kad komponujete, to radite sami, jel? Da, sam donesem ideju i onda svi zajedno razrađujemo aranžman. Kada se snima, snimimo pilote sa metronomom. I onda prvo snima, tako smo i snimali album, bubanj, pa bas gitara, pa klavir, pa ja. S tim što je Jovan Rajković, gitarista, je malo kasnije priključen bendu, a gitare koje su na albumu je svirao Mateja Stošić. Ne Stošić, izvinite, Mateja Jezdić. Mateja Jezdić, dakle, pa on je nama poznat, jel tako? On je nekad nastupao i na nekom takmičenju i bio je klinac, ja imam talenat, bio je klinac i rekli smo da je čudo od deteta, ali evo to čudo se smestilo u jednom dobrom bendu i sad je deo nečega što ispisuje nišku istoriju džez muzike. Grad Niš je poznat kroz džez festival i po tome smo prepoznatljivi u čitavoj Evropi, ali je mnogo lepo što nije samo festival u pitanju, već imamo i džez bendove, odnosno jedan veoma mlad, ali vrlo kvalitetan džez bend koji ima šta da kaže i da pokaže svojom muzikom i mladim ljudima, a nama starijima zaista da pruži tu vrstu uživanja u muzici, posebno u onom trenutku kad se izvodi uživo, odnosno kad se nastupa pred publikom, a pretpostavljam da i vama taj feedback od publike znači. Feedback nam najviše znači, to je prvo što svako od nas voli da oseti, jer ono što zapravo, evo, u ova dva koncerta koje smo imali do sad, februara imamo Novi Sad, Zrenjanin, Beograd, to nam predstoji februara, ali sada u Nišu i u Kruševcu nam je taj feedback mnogo značio jer vidimo da se ljudima sviđaju naše kompozicije, a opet podržavaju svojim feedbackom tu energiju koju mi šaljemo. Da, znači dobijete taj povratni odgovor da je to, da im se sviđa i da je znate da je doprlo.
tamo gde je pošlo, jer pretpostavljam da evo kad je album definisan i kad je tih šest kompozicija, jel tako? Tako, na albumu, to je ono što svako od nas može da sluša recimo u kolima, kod kuće, ali je i što jako lepo, dakle da imamo taj moment sa nekim našim ljudima ili nasamo, ali kad je svirka ili klupska ili koncert ili festival u pitanju, kad je live, kad je komunikacija sa publikom, to ima neku svoju draž i malo drugačiju, jel tako, kad su nam muzičari tu. Malo je drugačije kad se svira sa ljudima u odnosu na ono što vi čujete kao studijski snimak i kao snimak, ajde, kao to je studijski snimak. Uvek je live drugačiji, uvek live nosi neku svoju energiju i na tom live-u ne znate gde će da vas ponese, da li će da završite u latino ritmu, da li će da završite u hip-hopu, da li će da završite u funku, to je ta draž live-a. E, upravo sam to i htela da pitam, dakle, živa svirka, nastup, koncert, upravo to. Dozvoljavaju da se poigrate malo melodijom u datom trenutku, odnosno da vas ponese energija, možda i atmosfera ili ambijent i da svaki taj moment ili svaka kompozicija ili poneka kompozicija u datom momentu zvuči jedinstveno i drugačije. Tako je. To je ono što live učini od nas. Bitno je da imamo pozitivne treme, malo one pozitivne treme koja je dobra, i kroz live i kroz iz pesme u pesmu, dobijanjem feedbacka od publike, upravo je to što nas nosi da i mi sami eksperimentišemo oko naših pesama. A Filipe, šta vas inspiriše? Kako nastaju kompozicije? Kako to ide? Generalno za ovaj prvi album mislim da mi je neka sreća bila u glavi i onda je pođem, vežbam. Ajde sad da se ne šalimo. Generalno od vežbanja. Sve kreće od vežbanja. Ja vežbam različite paterne za džez, različite skale. I onda kroz te skale, kad malo prođem ritmički, mi dođe ideja i onda radim na toj ideji da je razradim. Da ostavim fiksiran neki deo koji sam vežbao i onda na to dodajem, idem malo, ne znam, u više tonove, u niže tonove, tako generalno stvar. Dok vam se ne dopadne onako baš kako zvuči, odnosno dok se ne doda sve što smatrate da je potrebno, jel? Tako je. Tako sam svih šest kompozicija i komponovao. I rekla sam da je ovo sve bilo hrabro u tom smislu da mladi ljudi stvaraju džez i da rade nešto kvalitetno, da tu stoji puno odgovornosti recimo prema mlađima, jer imate onaj ozbiljan edukativan moment, sa druge strane za starije pružate da uživamo u kvalitetnoj muzici, a kada je reč o onome da ništa ne izađe, pretpostavljam da kad već imate tako definisanu muziku za vas koji stvarate, da ste perfekcionisti, da ništa ne izađe i ne ugleda svetlost dana i ne dođe pred publiku, bez obzira što kasnije može da se eksperimentiše na živoj svirci ili na koncertu, dok ne budete zadovoljni, dok ne definišete nešto, to ne ugleda svetlost dana. Pa, nije baš tako. Ok, lepo je da mi svi budemo perfekcionisti, ali dok mi radimo na tome i dok mi čekamo taj perfekcionizam da dođe do dela, sutra dan izađe 1 terabajt muzike na tržištu, tako da bolje da radimo na pesmama i da ih ostavimo, ok, ovo nam se sviđa, idemo dalje, i da napredujemo iz albuma u album. Možda je to meni bitnije nego da svaka pesma bude perfektno odrađena i na albumu i uživo. Uživo svaki čovjek pogreši, ok, naravno i ja dan danas pogrešim ponekad, zaboravim, ne mogu, od količine pesama koje znam, nekad zaboravim i šta treba da odsviram. Ali dobro, nije problem, pogreši se, uživo je to. Ali dok, upravo, znam ljude gde taj perfekcionizam koči da izađe nešto, ali ja se ne dam i volim da, ako se nama sviđa, idemo, puštamo je u etar i radimo novo. I onda bi volio je to da napredujemo, mislim volio bi, već vidim napredak zato što su pesme za drugi album praktično 90% spremne, ali već vidim napredak iz prvog u drugi album.
god da bi volao sve više i više napredaka, kako idemo iz albuma u album, da napredujemo i mi i svirkom i komponovanjem i aranžerskim stvarima, svime da napredamo. Dakle, da to prosperira i kod vas u okviru benda, ali i onako u komunikaciji sa publikom, odnosno ako im se ovo prvo na prvu dopalo, Traveling Lights, da i ovo što će nastati novo, odnosno sve što nastaje, da ima tu energiju, da ima tu draž i da ima zapravo tu istu osnovu koja je sve to pokrenula, ili tako je. Ali imate saznanje, govorite malo čas da se na radiju i u Japanu i u Americi sluša album, kako tamo reaguje publika, kako je prihvaćen? Nemam tih informacija za to puštanje u Japanu, u Njujorku, u Maroku, u Makedoniji. Ja moram da se zahvalim velikom prijatelju Milanu Seitoviću, DJ-u koji radi za ta radija i koji je onako na prvo slušanje, kad je izašao album, samo rekao daj mi stvari i pušta ih tamo. Tako da nemam odgovora kakav je feedback, ali čim se pušta, verovatno da im se dopada. E, upravo sam to htjela da kažem. Čim se vrti, čim se pušta, znači i da se sluša, odnosno da ima tog momenta da je doprlo do publike, odnosno da ljudi to tamo slušaju i da im se dopada. Nove pesme su već negde pri kraju, odnosno nova muzika, kompozicija, aranžmani, to se negde privodi kraju, je li tako? To se privodi kraju, da. Pa 90% su otprilike spremne. To ja čujem kroz live-ove koje sviramo i kroz probe gde vežbamo i pored ovih novih, gde pripremamo i pored novih pesama koje pripremamo za album i ovih starih koje vežbamo, to čujem. Jel se zadržavate u okviru istog žanra, odnosno hoće li to opet biti funk? Pa sad smo malo ušli i u druge vode. Imamo jednu reggae, imamo jedan afrobeat, imamo funkija. Za sada je to. Koliko će biti numera? Ja mislim 7. Znači bit će i više nego što je bilo na... I imamo jedan pop. Gde ja pevam. Nezavisno od toga, dakle, uveliko ste u probama, u sviranju, u muzici, u časovima, dakle, to neometano traje, jel tako? Pa, mora da traje, mora da radimo na svim poljima, da bi nam se vratilo. Mora da postoji i ovako volela bih pre nego što zaokružimo ovu priču da zamolim za dve stvari. Dakle, prva, recimo neka bude upućena možda mlađim ljudima koji nas gledaju, zbog čega bismo trebali da se oprobamo u nekim stvarima koje možda volimo, evo kao što ste vi odabrali jazz muziku i jedini ste diplomirani jazz saksofonista u našem gradu. Zbog čega bismo trebali da se oprobamo u nečemu što možda i nemamo hrabrosti da uradimo, a tiče se pre svega kulture, umetnosti, edukacije, kako to izgleda probati, krenuti pa uspeti, šta je potrebno, a nakon toga ću vas za kraj zamoliti da nam odsvirate nešto malo. Što se tiče probanja, mislim da je bitno probati sve u životu i da nemamo straha prema tome, to je prvenstveno, i da se ne plašimo reči odraslih, šta će nam, da li će nam negodovati to što ćemo da probamo ili neće. Znači, bitno je da mi to hoćemo da probamo i da to mnogo želimo da bi uspeli u tome ili da bi eto prvenstveno probali pa onda uspeli. Tako da je moja poruka da probaju i da nikad ne odustaju od tog što žele. Posebno ako je to nešto što je baš ono što bi hteli, što im se sviđa, o čemu sanjaju, a možda nemaju, dobro, možda neki nemaju uslove, situaciju, ali većinom nemaju hrabrosti, dakle da bar taj korak. Tako je, većinom nemaju hrabrosti, uslovi ja mislim da se vrlo, vrlo lako stvore. Znači, treba imati hrabrost i probati, eto, kao što ste i vi, između ostalog, naravno, vi ste se za sve to školovali, kao možda i većina onih koji bi se sad u nečemu oprobali ili su se prepoznali u ovome o čemu govorimo, ali je hrabrost, istrajnost i upornost. Hrabrost, istrajnost i upornost, tako je. Hvala vam najlepše na vremenu koje ste izdvojili večeras, da i svemu onome što ovako podstičete pre svega mlade ljude i što činite za jazz muziku i za grad Niš i zamolit ću vas da nešto malo od muzike i čujemo. Hvala lepo. Hvala i vama na pozivu.
Eyes a muggin' boom, da-da-da-da. We's a muggin' boom, da-da-da-da. Eyes a muggin' boom, da-da-da-da. Da-da-da-da.